21.12.2012. Šta će se stvarno dogoditi? Mnogi pričaju o smaku sveta, o sudnjem danu, o dolasku Antihrista. Kalendar drevnih Maja govori o završetku vremena. Astronomi govore o 12. planeti Nibiru, ili drugačije poznata po imenu X planeta. Planeta koja kruži dalekom putanjom u našem solarnom sistemu i samim dolaskom izazvaće promene koje će doneti uništenje na zemlji. Čak imamo i kompjuterski program koji je predvideo tsunami, nevreme Katrini, čak i ovaj datum smaka sveta. I još mnogo toga je predviđeno za ovaj datum, 21.12.2012. Da je smak sveta, svi lideri sveta bi znali, ali da li bi nama to rekli? Da imate učionicu punu dece i znate da će sutradan svi umreti od meteora koji će uništiti zemlju za 3 sekunde. Da li biste im to rekli? Pa šta će se desiti u stvari? Pa ovako, smaka sveta neće biti, barem ne uskoro. Reću vam nešto, a vi sačekajte taj dan. I nakon toga, ako se desilo ono što ću vam reći, obratite mi se opet za dalje saznanja. Smaka sveta neće biti, ali desit će se neke promene. Kao na kazaljkama kada prođe 12, sad kreće iznova. Kao što isto tako imamo 12 meseci, tako imamo promenu dimenzije u solarnom sistemu, koja će početi 20.12.2012. a završit će se uveče 21. decembra. Tada će ući u novu dimenziju, baš kao što je objavila japanska princeza. Šta će se tačno dogoditi? Primetit ćete nebo kako ulazi u 5. dimenziju. Čudno nebo i boje neba. Klima na zemlji postaće oštrija, kao što već primećujemo. Također se menjamo i mi, naš odnos prema okolini i odnos prema drugim ljudima. Svima će se promeniti život. Život neće biti isti. Svi koji verujemo u Boga osjetit će njegovo jače prisustvo. Također emocije ljudi postaće mnogo jače. Ljudi će postati jači, ali i također i vremenske nepogode na zemlji postaće mnogo opasnije i češće. Svi oni koji misle da su sve ovo budalaštine, samo neka sačekaju prelazak u drugu dimenziju i neka se obrate ako sam bio u pravu. Hvala na vašem vremenu. Smaka sveta biti neće, ali dolaze nam nova vremena.